Evo, prolećno šišanje jagode i razbokoravanje. Pošto je ovaj zasad u treću godinu, treba da se razbokori. Skidamo stari listovi i razbokoravamo. Sredinu skidamo zato što su to stari izdanci, a ostavimo po 2-3 sa strane koji su mladi sašli. Ovako skidamo rukama zato što je to malo radikalnije, zato što je u treće godine zasad. Vadimo sredinu, to je stara sadnica. I ostavimo 2-3 bokora. Može da se desi da je neka dobra sadnica, kao ovo, pa može da se presadi. Evo, ovdje ima propus. To je dovoljno. Ovo povadimo i presadimo. To ćemo posle detaljnije. Lepo je vreme, može i ranije da se krene, obično se marta izvode ti radovi, ali pošto je sad lepo vreme i vremenska prognoza se najavljuje bolja, može da, evo je stari koren, struleo već. To. To je to. Da.